Raise your fist in the air. Okay. Raise your fist in the air. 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 All right. Ja sam Azra Fazlić, to je Kazumita tu, bavim se tetoviranjem, danas pričam o tobi i bit će beton. Beton, beton, samo beton. Beton, beton, samo beton. Beton, beton, samo beton. Joj, gotive, Jaran. Kakav radostan dan. Danas smo odlučili da napravimo intervju na malo drugačiji način. Sa nama je Azra Fazlić, Kazumi Tatu, poznatija kao Kazumi Tatu. Nalazimo se na Igmanu, u ovom prelijepom planinskom dijelu. Azra, molim. Kako ti se sviđa ovaj ambijent? Divno, divno. Ja sam inače veliki ljubitelj prirode, ja uživam u prirodi i znao si koju ćeš osobu pozvati na ovakav intervju. Svaka čast, jedno tamo nam je roštilj, valjda neće zagoret, pazimo. Ja, sve će skuriti. Čuvamo, jeste. Azra, ti tetoviraš. Pa Boga mi ima lijepi godin, ali pa tako? Pa ima, ti si bio na tim početcima, zjade, ti si bio, znači... Hajde, recimo ovako, ti se, koliko znam, završila si umjetničku školu isto. Jesam. Hajde malo da pričamo o tvojoj umjetnosti kao početak. Joj, pa... Kako je krenulo to? Moram početi od ranih početaka. Ja sam bila... Rođena sam kao vrlo mlada. Kao vrlo mlada sam rođena i onaj, bila sam malo buntovnica, ne znam. U tom pubertetu i sve, i nekako mi nije odgovarala neka srednja škola u kojoj je ono klasika i pravila i red, rad, disciplina. I nisam se nigdje mogla pronaći osim u umjetničkoj školi. Da sam voljela baš crtati odmah na početku, nisam, u tim godinama nisam, ali me je privlačilo, imala sam volju, želju. Uš kompletno to sve, ali... Jes, svirala ono gitaru, bila u društvu rock'n'rolla, znaš, gdje ćeš drugo nego umjetničku tu u Sarajevu, ta raja i okolnosti. I krenem ja umjetničku i eto tako krenem s tetoviranjem. Ajde. Ja, znaš šta, prvi put sam vidjela emisiju Fakad na TV-u. Da. I prvi put vidim tu, taj proces da nekog tetovira, tetovaže, oduševim se tu. I tebe nađem, sjećaš se, 2010. godine, radio si na Siranu i šta ću, kako ću tu prvi put uradim tetovažu i svidim se i odlučim da krenem da tetoviram. Ti si mi jel pomogu, uputio me, oprema ovo ono i tad sam i počela, eto, 2010. godine, 13. godine. Ima lijepi godin. Ima, mada nije bio konstantan rad, ali, Bože, dragi, ima godina. Da. Sad gledam, tvoji radovi su napredni, stvarno nešto što se može pohvaliti. Ovaj. Kako ide ti sada to? Sada mi ide dobro, znaš, nekako godinama učila sam umjetničku školu umjetnosti, kompozicijama, likovnosti, znaš, dosta je to utjecalo na moj rad i onu završena akademija, jel, dosta učiš općenito umjetnosti, općenito o toj ideji i o konceptu i postavljanju rada, jednog likovnog rada, šta znači, jel, kvalitetan jedan likovni rad. Tako da mi je to dosta doprinijelo sada u tetoviranju. Nekako nije samo ono prazna skica, šablon, uzmi, radi, nego hoću malo idejnost, malo kreativnosti, nešto, znaš, da tučnim, zanimljivim, kreativnim. Tako da mi je dosta umjetnička živio i akademija tu onu poboljšala, razumiješ? Razumiješ? konta. Ja, uglavnom, već tako. Dobro je. Znam da si samohrana majka isto, i tattoo artisti i svašta. Kako ide kao mama? Joj, kao mama četverogodišnjaka ide jednako, nije loše, teško je, ne žalim se, ali ide, zanimljivo je. Da. Mali je dobar, sluša me, nekako zajednički sve to prolazimo i uživam u svakom mogućem slobodnom trenutku. Malo jest ono teško sve to spojiti, tetoviranje, jer se ti moraš baš posvijetiti ljudima, razumiješ, vrijeme. Ovo je moj životni poziv, znači samo tetoviram i onda je malo teže sve to uskladiti, ali brzo sam, stižem, sposobna žena. Uporna. Ja, uporna. Da, kako mali gleda na to, na tvoj posao?
Pa znam biti prisutan, znaš, ako ne mogu dopijet završit, dođe iz vrtića i ono, miran je, gleda, zanimljivo je, zna da boli, zna da ostaje tu. Svata, znaš, nije nešto sad pretežno oduševljen. Mene ljudi pitaju, eto, hoće li se on tetovirat? Znaš, kad je nešto ono, ti omogućeno, pa nije zanimljivo, znaš? Da, da. Njemu je to u kući, pa ja mislim da on to neće nešto aman sad htjeti. Da, ja, a da mu ne dam, htio bi. Ali eto tako, još je mali. Pa znaš šta, nisam tetovirala konstantno sve te godine, bilo je uspuno i padu, ali nekako sam održala taj rad. Nije konstantan, ali opet sam se vrtila u tome, znaš. I nekako sam tek sad fino, ono, došlo je sve na svoje, i trud, i rad, i dobro. Počelo da se pokazuje na papiru. Jes, da li sam sad, i znaš šta, da li sam sad taj godinama stil razvila, nisam. Nekako volim da lutam iz stila u stil, nekako da samo liniju radim, dosadno bi bilo. Znači, hoću malo da, hoću istijanu, hoću liniju, hoću da si igram. Znaš, hoću malo da je to zanimljivije, kreativnije, eto tako. Pretpostavljam da planiraš i ostati u ovoj profesiji, tako i da je guraš maksimalno. Guram je maksimalno, radim maksimalno ko crnac i nije mi mrsko, nije mi teško i nekako sam se našla. Znaš, kod mene nije kad uđeš u studiju, ono nekako da je hladno, da je ko natrac. Ja ti radim onaj humani pristup rada. Šta je? Šta smiješno? Znači, lagano, volim i psihologiju, volim i ljude, znaš, odrastala sam sama nekako, od 14. sama odrastam i nekako, ne znam, volim da se družim, volim da pričam i svaki čovjek koji dođe ispriča mi svoju priču i psihologiju. Ja nastojim upravo da ta neka skica malo i nekako da je prilagodim toj prič, razumiješ, da saslušam čovjeka pa da fino to nekako ukombinujem. Ne znam, dobro, tetoviranje stoji, ali volim i taj odnos s ljudima i nekako mi to čini sav taj moj rad i postao nekako još boljim i još, ne znam, značajnijim, razumiješ. Ajde, pričat ćemo o tvojim početcima. Kako je to, baš početak krenula. Ajde, pričaj. Joj, početci koji ja vidiš, haos su bili početci. Izvini, ne znam, će mi su mi nešto suču. Hajde, hajde, nemoj da gladni ostanemo. Odlično, okreć, odlično, zile. Odlično. Bome, bit će začinjeno. Slobodno ti nastavi. Ja da pričam, jel? Pričaj ti, ajde. Pa moji početci. Pa ti si bio prisutan na mojoj prvoj tetovaži, znači, u stvari, ja sam uvijek mislila da je Narcisova škorpija prva tetovaža, ti mi kažeš neki dan. Znaš da sam ti ja, jeste mogu... djevojka neka je bila koja je trebalo nešto da je tetovira škorpiju. Ja sam nekako premutao tu djevojku, evo ova će ti djevojka raditi to, ako jel, ona je početnik, ako nešto zezne, ja ću ispraviti. Tako je to bila sti uzela šinu. Ja sam mislila da je Narcisova prva i donekle. Ja sjećam baš... Znači, Nacni, da smo otišli vino kod Nace, ustan, ja rekla, Naca, tetoviram, znači, sad ćemo ti uraditi tetovažu. I radili smo s Kojlom, jel, sjeo Naca, valjda smo je previše onaj, nabili, znaš, i ono, malo struje, joj, Azrao, će li šta bit, Marko, ništa s Naca, ne skinaj, sam sjed, znači, opušteno, bit će to beton. Ali tad nije ta škorpija bila loša Šnegori, da, vidi, da, tu je bilo. Da. 2010. Znači ja nisam imala interneta, ja sam... Ja sjećam i tvoji mašina, oni što su imala neke, ne znam, nija koji su znam da su bile one... Nije to bilo razvijeno, ko sad uzmiješ sapuna da zadonac, ono, zalijepiš ga. Opleti čep boje, sad hiljav neki stvari, ali eto, dobro, razvija se. Ali eto, to je prva i nije bila loša. I onda sam lagano druga, treća, četvrta, pa malo stanim, pa malo počnem i eto, dobro je, dobro je. Tad se baš ono tetoviral, nije baš bilo sva dobra raja, tu je bilo svega stvarno i uvijek je, mislim, zanimljivo je bilo, nima šta. Bilo je neki zanimljivi scena, ali eto, najteži su ti početci. Znaš, prije neko treba da mi dođe u stan da se tetovira, joo, ja sad prepadnem, ja ran trijesim se ovako, molim Boga da ne dođe, strah me života. Kako ću, šta ću? Uj, kako ću, šta ću, izbrisat šablu novu, hoću li rat, hoće li me ružiti, hoće li loše ispat, neće li.
Ali eto, nekako, ne znam. Proguralo se i to sve sad je proguralo tu. Proguralo se, stvarno, sad baš uživam, živim za to. Da, ja koliko znam, ti već nekoliko godina radiš sad sa Cheyenne Tander, jel' si, jel' tako? Nekako sam se srodila s njom. Dođu, znaš, mušterja, joj, Jazra, što ne kupiš onu bežičnu, što buš? Znaš, kad navikneš na nešto, ne mogu. Ja samo sa njom radim, ne znam, legla mi baš, sve sa njom radim, sve može. Jesi išla vani da radiš negdje? Jesam, išla sam u Dortmund, Kassel, nije loše. Inostranstvom se onako ko čovjeku ne sviđa, sve mi je sterilno, hladno, vjetar, kiša, oni ljudi čudni, bez kumara, one kafe mi preduge. Misliš one njemačke? Ma ništa, nemam kafane, nemam ništa, ne možeš sjest, popit, pojest, fino, sve nešto brzo, nešto hladno mi bilo. Boga. Termin, oni čudni nekakvi, nema priče, nema topline. Dobro, se za to uzme vrića, jel? Pa uzmiješ, nije loše. Valjda ja navikla na ovaj Balkan, na ovo ludlo, eto tako. Da. Idem. Ali eto, tu sam, sad radim, tu u Vogošći. Dobro mi je, sem se posložilo u redu, eto tako. Da. Super, drago mi je. Tvoji radovi, kako sam ja primijetio, stvarno su sve bolji i bolji u zadnje vrijeme. Jesam, znaš šta ti je kod meni? Znači, ja ne volim. Sad dođe, oću upaljač. Znaš, kod mene se zna da postoji 50% mogućnosti da ne izađeš s tim tetoviranim upaljačem. Znači, razmišljam, baš se ono, znaš, hoću da promijenim to. Znaš, ako neka glupa skica bez veze emotiv, nekako pokušam to promijeniti malo. Nekad ne uspijem, jel, nekad baš hoće što hoće, a nekad mi prođe, znaš, pa ima dosta, razkaju ljudima kako se, će li ti dopust, nije će li ti dopust. Kod mene, ja improvizujem često, znaš, tu je, nemam gotov šablon skicu i onda, znaš, ljudi su ni navikli, nekima sviđa, a nekima se ne sviđa, nisu još vidjeli, znaš, pa ono, trebaju prelom da mi povjeruju. Često improvizujem na koži, čisto onako, s mašincom, zato hoćeš to... Hoćeš da kažeš, ne znaju ni oni, ne znaš ti šta će... Ne zna se šta će ispast, to je kod mene, to ti je ono zanimljivo kod mene kad dođeš da se tetoviraš, znači sve... Uzbudljivo, biće šta bude, znaš, onda ljudi me pogledaju, ja sam previše samokritična, znaš, tetoviram, pita me čovjek kako ide, ne ide, još vrate, ne ide, znači iskrena sam, ne ide, polako, znaš, nisam zadovoljna, došla ni do 50%, znaš, iskrena sam s ljudima, baš posjetim se maksimalno, eto tako, kako mi ide, ja sam skroman čovjek, ide, valjda, eto, dobro, živim od toga, ide, tu sam na sceni, jel? Kako je živjeti od tetoviranja? Mislim, da li se živiti i kako? Znaš šta? Općenito mi smo da svi pričamo u nekom tetoviranju stanu gdje se loše živi, jel, na Balkanu općenito. Pa vidi, ja sama živim bez ikakve podrške već 12-13 godina i eto vidiš da sam preživjela i završila sam srednju i fakultet i odgajam sama djete, znači može se živjeti, hodam i putujem ovu po Bosni, ne mogu dalje, sad to neki poročni ja, ali uglavnom može se odlično živjeti, do duše. Može se živjeti, ko radi i živi, ne boji se glad, znaš, kako ide to. A sad koje su mane i prednosti, jel, tetoviranja, znaš šta, možemo i to pomijeniti, ne znam, jel? Može, naravno. Znaš šta, pitao si mi za vrijeme i kako to ide, i eto, Da li se isplati? Ima tu dosta imana, znaš, lijeđa te zabolevo, ja sam kriva više. Ne znam, jesu svi artisti krivi. Nisi, baš dobro izgledaš. Jau, hvala tva, mjau. Jau. Slomla se. Uglavnom, hvala Zića na komplimentu. Znaš, lijeđa me boli, vid mi se. Jel se tebi vid od tetoviranja? Znaš, malo vid. Ja mislim, od godina vidiš. I od rodnog lista. Znaš, baš u sati ovako buljiš, podineš glavu, ništa. Znaš, malo mi je to na daljini Boga. Posebno te neki siti detalji koji traže. Jest, i ono, psihički, opet koliko ja i volim da sam s ljudima i da pričam, slušam probleme, fakat, eto, nakon toliko godina i dalje mogu to podnijeti i sviđam se, ali ima i toga, znaš, nije baš jednostavno. Osim ti zdravstvenih, jel, poteškoća što dobiješ, onda i malo psiha ode, ali u redu sam, znaš, u redu, ide, dobro je, znači. Ne daj se psiha. Ne daj se, znaš, ta sva koncentracija koja treba i sve, ali dobro je, sviđam se još uvijek. Na kakve klijente naličiš sve? Ima svakakve... Kod mene su svi. Svakakve... Im,
ima. Znaš kako ja studio svoju zovim? Tajna soba. Znaš, imam zidove i vjerujem kad ti zidovi mogu pričat, jarane, to bi, ja ne znam, znači... Kakvi sve priča tu ne... Joj, čega se našam, znači, kod mene ste svi odo, od najniži do viši do ovako, do onako, bavi s ovim, bavi s onim. Sveća se da si tetovirala đalu, jel tako? Nije, bubu, brata, tetovirala, tu smo, tetoviramo se. Da. Eto, zadovoljan je bio, valjda sviđalo se što je to malo, ono, drugačije, dobro je. Jel opet ili jednom dolazio sam kod tebe? 4-5 puta. Znači, postoji stan. A ja nekad ne slikam, šta ću čovjek došao jednom, šta ću sad ga peglat, nešto snimat. Imamo sliku zajedničku izravo. Imam, dosta, tu je. Da. Ma ne, znaš šta, i onda princip je kod mene ti tajne sobi dođeš, baš se ono ispričaš i to ostaje, znaš. Jesi, ko na terapiji, ko psihologa. Ko na terapiji, znači to ništa ne ostaje, to nigdje ne ide, ja i zaboravim što je najgore, dok drugi idu, ja sam već zaboravila i eto tako, dobro je. To radim na principu te humanosti, psihologije, tetoviranja, svega gotive priče. Da. Znaš, a opet se nije izgubio na taj način kvalitet tetoviranja. Ja sam jesi ti nešto radila tako u školi, šta si radila ti, predavala si? Ma nešto malo. Pa ja, inače bi ja trebala biti nastavnik, profesor, ja likovno. Da, znam tako. Da si nešto bila, kratko da si radila u školi. Da. Ne mogu, previše sam se posvjetila ovom poslu. Znaš, svi mi govori, joj, Azra, trebala bi se malo ozbiljiti u državnoj instituciji, da budeš osigurana, ovo, ono, ne mogu nikako. Ove generacije, ovo sve poludilo da mi izluđuju tuđa djeca, ne mogu. Hvala. Ovako, pusti muziku, crtam zanimljivo, kreativno, dok li mogni, radit ću i dobro je. Da. Eto ti tako. Koji stil preferiraš? Stil? Da. Znam da ti to malo šaraš, da imaš... svega! Svega i... Kako da zreš to očke? Jes, ali vidio sam da uglavnom praviš te neke ne mogu ja sebe omogućiti, znaš, samo da radim liniju. Šta će ja kad meni duži čovjek, hoće ovu, hoće ono? Ja sam se tako godinama prilagodila, znači sad znam više načina. Da. Ne mogu ja samo živjeti od linije, da radim samo liniju, znaš. Mislim, zato imaš studije, imaš umjetnika, radi ovu, radi onu, ali znate da sam ja sama i da tako volim da djelujem sama, bez okoline ikakve tu, da ne volim, jednostavno volim sama da radim i onda radim sve, znaš, a ne mogu samo jedan stil, znači sve radim, ali sad što ja želim, ne znam, opet volim tu liniju, znaš, baš da. Ono izvučim, ja geometrija, da, možda malo nekog... Ne znam. Nekog sjenčenja kroz to dobro ja, dođe. Da malo boje, malo svega umuti. Da. Dobro, nekako volim sad, počela sam tek sad, ali eto, baš ono priča, da dobro nekog saslušam, ne znam, pa da to nekako prenesi. Znaš, kad ti vidiš sliku da je to priča, da nije samo, eto, estetski, mislim, može i tu kod mene sve haman estetski, ali eto, znaš. Da. Dobro, baš je zanimljiv došao čovjek, stvari ne smijem, neću. Pa ajde, priči. Ne mogu, sad njega ću... Ne morat ćeš reći koji je čovjek, priča, ja. Jebeš ga. Ne znam, znaš, ono, čitav život htio da se bavi rock'n'roll, htio da bude slobodan, znaš, htio da bude mužičar, nije mu se dalo roditelji, pa poslije žena, i čitav život je skučen tu, ne može da se izrazi. I došao na tetoviranje, znaš, 2-3 imena, ne znam nešto. Da. I na kraju ja pa popričam s njim, pa izvučim, pa ovo, pa ono, znači dobro se potrudim, nije samo, znaš, pa na kraju, a uradi ono u odijelu tamo vamo, znači uradiš odijelo pa kasetu, pa ono, znaš, glava u toj kaseti u muzici, pa malo kreniš pričat tu priču, pa taj menas na kaset, znaš, krenula sam malo više da razmišljam, malo dublje, valjda godinama. Naprimjer, bez veze, primjer, pada mi, napao mi na pamet, ja ću tako. Dobro je, živim, zato sviđam se, ne znam šta bila da to ne radim, bez dok to me opisuje, znaš. Mislim da jesam. Jel nađeš vremena nekada slikaš? Evo, to mi je boljka, ne smiješ me to upitat. Joj, to mi je najveća ljubav, znaš, ali trenutno ne mogu to sebi da omogućim. Znaš, na akademiji sam se bavila...
vrijeme, novac, vrijeme, sve, sve, dijete mi je tu. Koncentracija za toga velika. Ti kad, ja kad uzmem da slikam, trebam i mir, trebam da uđem u tu temu, da živim tu temu, da nije ništa oko mene, razumiješ, baš da se iskreno posvetim, jer smatram da umjetnost je istina ili priča istinu, znaš. Moja bila istina ta, nekako sam, radila sam samo autoportrijete, znači analizirala svoju ličnost nekako, tražila onu podsvijest, kontaž. Znaš kako je to zanimljivo, svaki dan radiš neki portretić, pa nikad nije isti, te si tmuran, te ovo, te ono. Nekako sam podsvjesno istraživala sebe, znaš. A sad već imam iskustva, sad bi to bila platna, ja bi radila, ne bi izlazila 7 dana da mogu. Da. Znaš, to mi se čovjek stvarno istinski mora dati posvjeta, ja to ne mogu, znaš. Da. Mali, 4 godine, daj vamo, daj treninge, daj, znaš. Tako da to ću nekad pod stare dane, kad budemo na luda, koliko... baba, umjetnica, da. Ljuto, nešto. Lagano, dobra. Kistić. Kistić, penzija, lagano. 3 glave, upađe. Dobra. E, ta ću da slikam, znaš, a sad je ono brzo život, stigni ovo, sve omogući tu, tako. Da. Znam da imaš kućne ljubivce. Nešto ima. Imam ribicu. Sad imam goluba, 2. Došli mi na balkon, napravili gnjezdo, izlegli 2 jaja. Sad i njih hranim, jer sad i oko njih kuburim, znači, volim životinje. Garija sam našla u šumi, zgotivila ga, Bože, volim mačke, znaš. Ali eto, mačke su mi, mačke su mi, znaš, baš njega nađem u šumi, džaba, hajde uzijet ću ga, hajde ovo, ono, osta kod mene, Gari. Imam, volimo ga, baš dobar je, bez povodca, sve za nama, hoda po šumama, po planinama, po gradu. Izađi sam, hoda, vrati se, dobar. Nijem kada ga izvodim, kod mene sve nekako samostalno jako, nema maženja, nekog paženja. Da. Borbeno. Da. Ja kako? Ideš po prirodi često i to znam. Jes, to me liječi, to mi je meditacija. Vikend tvoja je priroda. Jes, vikendom me ne može, znači, osanać. Na to. Vikendom se zabijem negdje, ne znam, volim Hercegom, volim planine, volim. Da. Sve volim što je priroda, što je tiho, mirno. Znaš, provedim radnu sedmicu s ljudima, s pričama, drži, ne daj, trči, daj, nosi, vuci. I onda dođe vikend i onda sam svoja, znaš, polako izgotivim se, znači, more, jezero, planina, rijeka, bilo šta, uzmi malca. Tu tvoje zgotivim se, šta bude tu sve? Zgotivim se, uzme malog, obučem u auto, lagano, fino, sokići, ovo, ono, gdje ćemo, šta ćemo, istražujemo nova mjesta, ovaj, reku da ovu, dobro, onaj, ono, bez navigacije, znaš, ono, volim pitati, je, brate, je li lijevo, desno, da. Tu, idem, znači, idem, budem i dobro, malac uživa sa mnom, eto, nekad nam je malo dosadno, ono, znaš, ali eto, ide, zanimljiv je i on, pa ono, pruđi vrijeme, dobro. Tako, sve sam uklopila i umjetnost, dijete, šta da ti kažem, tu sam, kakva sam mogla biti, dobra sam. U tvojoj priči vidim da si dosta zadovoljna onim što radiš i sretna i da ti to dobro ide. I, jesam, ljudi me voli, znaš, tu sam primijetila, najgore kad te ljudi ne voli, znaš, Arane. Tu sam iz grada, iz Sarajeva sam, tetoviram ja ljude baš ono iz Hercegovine tamo i vamo duđu, razumiješ? Ali tu sam u Sarajevu, čitam svoj život, znaš, tu Sarajevo volim. Znaš, zato ne volim inostranstvo i to volim svaki kamen u Sarajevu, to je moj grad, znaš. Tu ću ostati, neću nikad nigdje mač. Tako je. Tu je tako. Tu sam s Rajom i ona, ja ću tako. Znam da si nekad svirala gitaru. Jesam, pa gitara je kriva za ovo sve, znaš, Mizer, Metallica, sve, band, vuci gitaru po autobusu, svirke. Ja znam da bila sva u kozi. Rock and roll, crvena kosa, bode, žilanci, majko mila. Je li prošlo to sad? A ne znam da te ne lažim, znaš. Stoji to negdje još uvijek, ali tako je? Stoji, ali manje mi dostat, ne lažim. Sad kada što slušaš, sve slušam. Ne znam, vrijeme, da li sam se predala, ali tu stoji kvalitetna muzika, stoji taj način života, nema šta, to se ne može izbiti. Sad može proći dobra kafana, hali ili nešto. Može. Uvijek u životu, birtija, meza, pojest, pop. Sigurno, daj, natanko. Može natanko.
ja sam to volim, to mi znaš, ono, duš yes, svoj, yes, da, yes, volim yes. Kafanu, volim raju, birtiju. Yes. Džaba, to mi je negdje tako. Skoro smo se zapeli ja i ti, Mirza. I gledao sam one slike, ono nećemo objavljivati nigdje. Nije, nemoj objavljivati ni video, ni slike. Je sviđao kako je dobar provo sad. Samo mene, znači, zove. Volim, volim to, volim da se radujem, volim da se družim s ljudima, ne znam, volim život svaki trenutak. Znaš, kažem, dok sam za zemlje, bit će beton, radit se, truću se, bit će dobro, znaš. To mi je moto, kad budujemo dole, dole si završen. Dole, dole. Dole, kraj. A u Fiderzin, selam, pozdrav. Čućemo se, vićemo se. Se. Vidimo se, jesu čitulju. Čitulju, ja. Jo. E, šta ako vam izgori mjesto? Gotovo. Šta ako? Jel gotovo? Mislim da nije. Ha? E, bome. Joj, ovo skidaj. Treba još malo. Ha? Bogan, ako ništa... Ako ništa ovako, da ga malo. Dobro je. Azra. Molim. Nastavljamo s našom pričom, sad ćemo malo, aj živla. Sad ćemo vidjeti kako ovako pričamo. Kad ovako trijezna, meni je živjela. Bome. Dobra. Dobra. Sam sam je kupio. Sam si je sebe omogućio. Ja sam sve u životu omogućila. Joj, izvijem. Ta igra, razumiješ? Prvo ono razmišljanje 10 koraka unaprijed. Šta, kako, kud, sjena, kontra, znaš? To volim da radim, volim da te to viram. Nekako isključim se iz svega, znaš, iz života, iz belaja. Postoji samo ta osoba koju te to viram. Ta skica, razumiješ? Jel pričaš s ljudima dok pričam? Pričaš. Vidi, nekad pričam. Ovi se otvori, jel tako pričam? Otvori, ali vidi, to ono, kad uđu u studiju, gdje je prvo kavca, sokić, vam, tamo, kako kad, do duše. Znaš, vidi, kafe, imam dana kad je ubrzano isto, znaš, nešto ja pričam, natrac ne volim, ali stvarno se zna desiti, znaš, neko zakasni ovo, ono, pa to malo zna bržić, ali kad imam baš fino vremena, onda, znači, kavca, fino, lagano, onda... Tad se ispričam i onda malo manje u toku rada pričamo, znaš, ono, pomalo. Nije ono da sam artist, samo šuti i sluša. Drugi sam ja tip, džaba, ne znam kako drugi radi. Ja tako, znaš, zadubim se i najdraže mi je kad je baš onaj osmijeh, kad je ono, kad me zagrli. Znaš, ništa dok me ne zagrli, ovako, joj, Azra, brate, hvala ti, ništa, brate, doću opet, onda pošleš 20 ljudi, zato uvijek imam posla. Da. Potrudim se, stalo mi je, znaš, sad to lično sad. A u suštini ti si svjesna da je svaka tvoja reklama, tvoja tatuaža. Jes, zato sam tu gdje jesam, znaš, trudila sam se, volim tu džaba. Ne znam, skica, tek sam nedavno uzela taj printer, znaš, rekao da se ono modernizujem. To sve sam do sad crtala, bilo je free neki handova, šta ja, što sam... Zato bar ruku štela. Sve nisam, eto, 10 godina, sam crtam, jem ga. Ali eto, sad nije loš ni onaj printer, znaš. Ona slova, simboli, daj, vamo, lijep, radi. Stvarno bolje ispadne nekako, ono, baš je okej sad s tim. Da. Eto, to je to. Dok skica, ono, veće i to, sve ruka. Eto. Sve me čini sretno. Kad je boli, šta radiš? Ništa. Znaš, kažu mi, je sad ranježna ko konj, brate. Vidi, brate, ne mogu, znači, boli to u redu. Ne volim one krijeme da koristim. Kako ona je dao ovom, ona je dao onom. Ne volim, čovječe, čudno mi, nešto mi ohladi kožu, da reakciju. Jeste drugačija koža bude, da. Nemam kuveta da se nerviram, su, znači. Hajde, uzdravlja. I onaj, nemam kuveta da se nerviram i onda radim bez tih krema. Kad ga boli, ništa. Znam pomagati, onam, joj, boli, ma ništa, isključim se. Znači, što to, Azra, stara Azra, bo neka te boli. Sad čekaj malo slušalice. Biće, dobro. Nemam, još ih nisam nabavila. Znači, kad sluša, nabavim, bit će znak da je stvarno. Da. Crpljenje došao kraj, još mogu, još sam tu, još je dobro. Eto tako. Pitanje koje svima postavljamo, to je šta bi rekla mladima kao savjet
Neke tvoje možda greške koje si ti u početku pravila i koje sad ne bi pravila, šta bi mi je rekla ta osavjeta? Ju, ne znam kako bi ti to rekla, znaš, greška je stvarno, ali dobro, tad se nije nimao internet, što sam radila sve na pamet. Znaš, u ovom poslu, fakat, znači, nikot neće pomoći, to je tako, ja ne znam, je li raja priča o tom, sam što naučiš, ti se naučio, jel se slažeš ti? Ja, nikot neće pomoći, znači, sve što znam, sam sama naučila, pitanje, bi li ja nekom rekla, bi nekom dragom, ko vidi, ono, da vidim da je baš nekom stalo, bi. Ali onaj, ne znam, usaju svoje kljuse, rijed, rad, disciplina, bitno jako da se dosta crta, da se to ima u ruci, razumiješ, da se izuči ta materija, da se malo pročita i histora umjetnosti, da, ima, to čisto ima, da imaš... Ima YouTube koji može dosta pomoći. Ja, ali ja, ne, ja nisam pogledala dva videa u životu, da ti ne lažem, nekako on volim ono što sama okerepim, što se kod nas kaže, to znam, idem fakat na teži način, idem na teži način, ali mi je zanimljivo. Način i meni je uzbudljivo i eto tako, možda je to preglupo. Ali je to pečat, jel? Ali to je moje, to je moje razmišljanje i eto, znaš, nisam nikad one kože. Kaže, Azra, na čemu spočela tetovirat ću, na čemu? Od vamo, fino posadiš. Znaš, evo, brate, znam. Znaš kako tetoviram, znaš, i na nas to... Jebi ga, znaš, nije uvijek bio ni idealno, znaš. Malo. Ali treba imat hrabrost, treba imat želju, volju, vidjet nešto više u tom. Znaš, nisam nija sanjala da ću doći, da ću baš samo od tog živjeti. Pa kad nisam, nisam znala da ću dovdje doći. Ali ja sam bez obzira sve radila, tu mi je život nekako ponudio ko opciju i tu sam radila. Znaš, nisam imala neke podrške, kad si gladan snima ciner, kad si ovo, znači sama na ulici odrasla, znači ono ulično dijete i time se ponosim. I onaj, i to me je vodilo da nestanem, znaš, vodilo me da, jer ja sama sve moram omogućiti sve, znaš, i onda sam samo onaj tetovirala. Rad. Nije mi bilo druge, znaš, kad ti... Ali kad imaš nekako više opcija u životu, onda je to teže izganjati, znaš. Da. Jel imaš neki, ovako, znam da imaš puno što ti kažeš malo prije, da zidovi mogu pričati, šta se sve izdešavalo. Imaš neku ovako anegdotu, nešto, šta se dešavalo kod tebe? Dodama, ne znam, već nekako. Ne mogu, to je tajni. Ne mogu, hajde, ne mogu, ne mogu, ne mogu pronaći će, neko će me čuti, ne mogu. Kazmite, tu je znači psiholog zaklila se zakljetva, ali... Ne mislim ja sada ti ofiraš ja, neke ljude, ne, ofiram, Azra nije, kako se kaže, no? Ja, zakljetva, šutim, šta? Jest. Ja, ale cinkaroš. Ja. Yeah. Pa ne znam, bilo je svega, od grobova na guzci do ne znam ti kakvih skica, slika, znači to ti ne mogu opisati, dođe ime uradi za dvije sedmice, to isto je osoba prekriva. Joj, ba znaš i ti, eto ti se nagledu, znaš, svega bude. Daj, kasnim na aerodrom tetoviraj, žuri. Kažem da sam baš brzo upoznaš, ne volim sporo da radim, to me opisuje, znači ne mogu sporo da radim. Znači, znaš ovako, ne dobro, mogu, ja se... da je to onaj, nije baš neki plus, ako nisi dobro kvalitetna, jel da? Ali to... kvalitetna sam, pa mogu. Znači, ne mogu vas da nijednu skic raditi, ja bi se pojela, razumiješ? To je tako kod meni. Ne znam kako ljudi radi, ali tako je kod meni i to je to. A sabur? A sabur? Sabura... Imam ja sabura kad ću to vira. Ova mi je ruka, jel moja srklet više? nije. Znaš, ja sam sva vas da srklet. Ja sam žena srklet, znači. Ja sam žena haos, vjetar, ludlo, oluja. Ali kad ću to viram sam fakat najmirnija. Baš su ono nekako, to mi je sabur. Znači, može se reći da je meni to viranje jedini izbor sabura, znaš. Da. To je to. Kako život ovako, pored tetoviranja? Ma ne znam, imam li ga uopšte. Osim vikendom. Život pored tetoviranja, posvjetila sam se djetetu, radim s djetetom, odgajam ga koliko mogu. Slobodnog je duha kao ja, to želim da ostvarim, ne bi da je neko ono, znaš, slinavo dijete. Možda je dinamičan koji ja sposoban da ga pripremim za ovu životnu borbu. Okali u životu. Okali, znači pripremam ga za borbu. I to je to, znaš, s njim sam većinu svog vremena ili s ljudima koji tetoviram, eto. To je to, nema nešto pretjerano. Jednom mjesečno se izađe, popije se, ne pretjerujem. Šta se pije, reći?
Pa pije se, zašto se pije? Piće. Piće se pije. Razna nekad pića ljuto, se pije. Nekad ljuto piće. Obojeno je tako. Vince, Vince mi je beton. Ja, vino, je, zdravo. Vino je zdravo, održavam tu. Zdravo. Ja krvo to. Ja sam tako. Da. Ja sam njom sve ispričala, više ne... Mislim da je mjesto nam pečeno ovo 100%. Osim što sad trebamo... A imamo altanire! Mislim da imamo jednu posudu, onu... Pa možda bi još malo ga stavio s ove strane. Sad e, bome, nemaš. Ima jednako... Možda je čak u njoj meso ili nešto to što je za peć. Nana! Nana! Ugas... Ezra, kako se sviđa ovaj ambijent? Sviđam se, ambijent je divan, prekrasan, malo puši, uslovi nisu preadekvatni, ali mi se sviđa. Što Nana malo prije kaže, ovdje sad vrijeme je da se ide kuću. Vrijeme je da se krene. Yes, planina je. Inače, ja skijam, znaš. Me ti nis doveo, ja bi skijala živjeti. Skijala, gdje ideš najviše? Idem na Jahornu, Bjelašnicu, na Bilu. Bila je raja. Ja idem na Bilu, idem Jahorna. Skijel, tako? Ja skijam, ja ne vidim. To, pa dobro, imaju na skateboardima, imaju svakako. Ja, ono, onaj snowboard. I na pičiguzu, i na tom skijelju. Skijam, to mi je ljubav. Skijam, ljeti rulam. Ja, to znam da rulaš, to si prije. Radar, zovu me radar. Prođem u skame radar. Kako ide skijanje? Dobro. Skijanje dobro, ide tu ti adrenalin, ljubav, znaš, brzina. Da se izrazbijaš u tom svijetu. Pa zna čovjek past, znaš. Ali moraš znati past, na primjer, u trenutku. Na guzicu. Ja, da ne odiš dole, znaš. Moraš past da ostaneš gdje jesi, to ti je glavno. Uglavnom, eto tako. Dobro je. Volim prirod, kažem, prirodnjak sam. Tu mi je nekako sav smisao, eto tako. Super. Iz povjerljivih izvora sam čuo da si zaljubila sa trenutom. Tako sam čuo. Dobro, zezam se malo. Šalim se. Eto, uglavnom, ništa, znaš, posvjetila sam se sad. Majka sam, tu mi je najbitnije nekako, moja najbitnija uloga, jel? Pored tatu, artista ili majstera. Sad će mali u školu još malo, jel tako? Ja još malo, znam što ja majka djeca koji će u školu, zića, drami. Na roditeljski, ajmo. Na roditeljski, tako to, tu ti odmah okolina, odmah se možemo nadovezati, tetoviranje, znaš, i to sve, i mama tetovirana, i, ali ajde, valjda, nadam kako se najbolje. Kako gledaš na ove predrasude sada, recimo, mislim predrasude o tetoviranim ljudima, o tetoviranje općenito i tako? Pa sve, to... Jel to dira tebe? Ne dira me, ništa više u životu zjade. Znači, mene ništa u životu ne dira, ne kajem se, ni za šta. Gledam kako ću, šta ću, ali stvarno sam opuštena, 100% radim tačno šta želim i kad želim i s kim. Znači, tačno živim onako kako želim. Razumiješ koliko mi dozvoljava život, ali živim. Tako da te predraste znamo da to nije više ko prije, ono, kad smo tek, kad sam tek počinjala i ti još, kad si ti. Rodni list. Ali sad je to malo bolje. Znaš, sad svi dolaze, hirurzi, doktori, policajci, vojnaš, ono. Nema više pravda. Dobra skupina ljudi je tu. Nema više granica, nema više, a šta će mi ko reći, znaš. Možda još ove malo, ne znam, generacije da izumru, onda toga više neće biti nikako, znaš. Ali džab, opet imaš ovim što su ih odgaljali, opet ostaju ti mladi naraštaj koji to mrze, ne vole i odbacuju. Ali eto, šta ćeš, mada u manjoj mjeri. U svakom slučaju, to je njihova stvar. To je njihova stvar, lična. Tako da sam opuštena, eto tako. Jest vjerovatno malo čudno, ono, majka istetovirana. A nije čudno. Bembe, rođaci, ludilo, znaš. Lično, ali to volim, to me ispunjava. To je nešto što tebe pričinjava sretno. To me čini sretno i ne gledam, znaš. To je to. Super. Šta ti je drži raditi, kolore ili black and grey? Black and grey, mada sad razmišljam i kolore, baš neko, ono, malo komplikovanije da krenem, to me sad, samo još to nisam
radila sam možda 2-3 kolora, pošto sam ja slikar, stvarno nisu ispalo loše, mogla bi se malo početi baviti tim kolorom, a da znam koliko je to teže i sve, mislim, vidjela sam, uvjerila sam se. Ali eto, volim da radim, ne znam, zanimljive stvari, ono što, volim praviti od svega da mi je zanimljivo, znaš, onda ja to sve nekako, sve te motive na svoju ruku. Sad sam dovoljno iskusna da sam, imam samopouzdanja, sigurno ću dobro u rad, znaš, tako da nije na odmet te malo igre i kreativnost u tom datom trenutku, znaš. 100%. Tako da ide i kolor, volim nekad 2-3 boje ubaći, čisto onako vam da osježim da tu ne bude monotomno hladno, znaš, aj ne volim ni pretjerat neki sad kičeraj. Ja vidio sam da voliš malo crvenu pruži tamo. Crvena me ubi, morat ću se odreći, znači s crvenom imam neki lični problem, osobni problem s crvenom bojom. Sve vrijeme daj malo i crveni. Znaš kako je dobar osjećaj, nekao kad je radim, ne znam, joj, znam se posvađat. Hoću, ne dam, hoću, ne, ajde, molim te, može li krugić? To je tako džaba, eto. Džaba. Volim to i eto. Morat ću malo, ono, možda malo smir doživljaj, vjerovatno. Onda sam našla, znaš šta mi odgovara, šta mi leži. Sve udrobljeno. Šta ti leži? I linije malo isijene i malo boje. Znaš nekako to nešto između, ne znam nija tačno ja kako to karakter sad. Ne može se reći, ali tako u tvoji radovi je ova Azra radila, tako još uvijek je to nešto... Može u ponekim radovima, možeš vidjeti Kazumi da je radila ono malo impresije. Kad vidiš znači, malo ludila dinamike, ima. Znaš, kad nije striktno ono ovako pravo. Može se malo reći. To je najteže u životu naći bilo šta što ti izdvaja, u bilo kojem poslu, pogotovo u tetoviranju. Mada se ja ne opterećujem, ne patim za to, ništa. Da. Znaš, no, kad si bez kompleksa, nijem pojma, sve jedno. Da, radiš, pa Bože moj, nešto nešto ti izdvaja. To sam što jesam, skroman čovjek, ne trebam se nešto dičiti, volim skromnost. Reci mi, Kazumi, odakle nešto Kazumi? Kazumi mi je dao onaj moj prvi momak, moja jedna velika ljubav. Lingo, jedan salpašina. Lingo mi je dao nadimak, znaš, prva velika ljubav, živjeli smo zajedno 5 godina i sve, ne znam otkud, da li je bila neka pjesma nekog starog sarajevskog benda za koji vjerovatno niko nije čuo, znaš. On je bio luđak, baš je straživo tim starim bendovima, filmovima, znaš. Jo, nešto kazu mi, prošle su ti godine, žičo, ja trebam full tattoo, e sad, kako ću ja tattoo, studio, ovako, onako, ja nemam ja ideje, znaš, ako trebaš šta nacrtat, ali riječ to nisam. Jo, šta ću, rekao, stav ću rad za zvonicu, kazu mi, što me izvao, on me izvao, razumiješ tako. I osta kazu mi, ne znam, što je najgore, nisam ne znam šta bi, koji bi to drugi neki, drugo da. Ime neko bilo, da. Eto tako da to mi je Lingo dao, taj nadmak i ostao, eto kao uspomena neka na Lingu i to. Da. Lijepo. Jel da, romantično, to ti je moja romantika ziča. Da. Eto tako. Šta više voliš, zima ili ljeto? Ja volim više zimu. Mada mi je sad zima i hladno mi je, ali više volim zimu. Znaš nekako se mogu ugrijati, te dekice, te ovo, te ono, a ljeto, znaš, skuhaš se, mrzim vrućine, beton, Sarajevo, ljeti ne volim, znaš, to jedino kad ne volim. Onda bježim, znaš, gdje ima voda, gdje ima hlad, tako, više hodam ljeti, znaš, manje radim, jeti tako, nekako preživim. Mada volim ljeto, znaš, radi tog hodanja, radi istraživanja, radi odmaranja. Ono, radi mora, razumijem, volim more, volim pelješac, volim vino, volim vingač, to, batuško i ostalo. Znaš, uživam, to mi je nekako, ono, ne znam, raj na zemlji. Da se zgotiviš tako. Da se zgotivim, to mi je sve na svijetu, znači. Jesi bila po konvencijama? Po konvencijama samo jedno u životu sam bila. Ju, ne znam, nekako, znaš, kad pomislim na konvenciju, znaš, da se sva stresim. Što je? Ne znam, nekako, znaš, nekako svi shodaju, svi su zajbani, svi su, znaš, ono, ozbiljne face, znaš, svi su nad meni nekako, da li sam ja funcila, ali tako mi je to djelovalo. Kako misliš da ona? Tako mi je djelovalo, ta toj konvenciji na kojoj sam bila, gdje smo bili? U Rijeci, mada je to jedna od najjačih konvencija, nema šta, ja ne kažem, ali ništa ne mislim, tu ima dosta, ja mislim, kriterija od sudija, od žirija, od izvedbi. Znaš, to je sve baš komplikovano za mene, prekomplikovano. Da.
Jesi planirala možda u narednim nekim... Planirala sam da ću prvi put u Sarajevo doći učestvovati na konvenciji, sigurno. Sad kako ću, totalno neopterećeno, znači isto tu je moj grad, tu sam ja, tu je moja Raja. Doću, ne znam, nešto sam modela, sad šta ću raditi, koju kategoriju, ne znam, jer sam fakat neiskusna, znaš, nisam nikad sudjelovala, tako da ništa ne očekujem, doći, družiti se, malo tetovirati, vidjeti kako tu hoda, bože moj, ne trebaju nagrade, ništa meni je dovoljno, ne znam, dobra sam da. Tu, gdje sam i dobro mi je. Otiću malo vidjeti šta, da se tu spasim. Kad si išla vani da tetoviraš, jesi primijetila neku razliku te kad tetoviraš vani i ovdje kad su pitanju klijenti? Jesam. Tamo to je dosta ozbiljnije. Ne znam, ako tamo na dobrog klijenta naiđeš, onda ono, nema boljeg, znaš? Rijetkost je, ali znaju baš biti okej, solidni, ono, zdravo, izvoli šta ćeš, znaš, plati se. Ali nekako mi je to tamo previše, ne znam, komplikovano. Ovdje nekako mi je to lakše rad. Snošim, znaš, nekako, nekako mi je pritisak, što me čudno gledaju, nešto im nije jasno. Profesionalni, znaš, ju, nisam ja kolik za vas, ne volim. Volim se opustiti, volim se srot, volim se, znaš, fino posvijeti posao onako kako znam. I ono, baš im trebaš već svaka linija gdje će ići, šta će, to me već pigla. Pusti me da radim motiv, nemoj me smijetati, nemoj me hand, bit će dobro, daću sve od sebe sigurno. Znaš, kad malo popričam sa sobom, vidim koliko plavi ide, koliko crveni, koliko, znaš, kakve linije idu, znaš, ne ide svakom sve, ne stoji svakom sve, znaš. Tako da, vani mi je nakon, ne bih radila van, ne znam, možda sam ja, eto, ne znam, slijepa i nenormalna i ne uviđam, balkanski papak, ali ovdje mi se sviđa, sasvim solidno mi je. Da. Naprimjer, kad tetoviraš, ili se desilo nekad da ne znam, završiš tetovažu, sve super, dobro, i on kaže, evo ću mi ovdje napisati ime još jedno dodata ti... Loše tu, tu ne treba, previše tu artista piglati, ja tu stvarno kažem, pusti i ono, znaš, dokle mogu radi. Ako sam umorna, stanem, umorna sam, nemoj me dalje, znači, mogla si još ovo. Ma nisam mogla, znači, znam tačno svoj limit, svoju granicu dokle mogu, jer je koncentracija najbitnija u ovom poslu. Znači, znam tačno dok li mogu ići, čim ono poslije nešto tog svog praga kad kažem, dosta je uradim, ne valja. Znači, pusti me, radit ću dokad mislim da mogu, dok imam koncentraciju i sve ostalo, poslije ne volim to nadodavanje. Znaš, ne znam, veoma je bitno kakav odnos imaš prema artistu kad uđeš u studio tu. Da. Znači, to je najbitnije, to treba znati svako da se ponaš. Kažu da žene bolje podnose bol, ima li tu isto? Nisam ja feministkinja neka i to, ne, znaš, ali vjeruj mi da maj, znaš, ne znam, govorim da žene bolje podnose, znaš. Neki kažu da žene rade manje tetovaže, pa bolje podnose da i one rade tetovaže koji traju 10 bilo, sati. Ali bilo je stvarno veći tetovaža na ženama i ništa, ni da takne limun bi je marmalo. Ništa, Jarane, ništa, znači, a ima i likova, baš ne mogu, ili ne mogu nikako, ili baš ono fino mogu izdržati. Znaš, imam jednog gadija progudu, znači to mi je glavni, njega može čovjek tetovirati mjesec da ne ustane, ja ne znam, on mi je broj jedan. Kako, on će mi biti model ako se bude kako treba. Izvinio sam. Ja mislim da ništa da ni teletnije nema, zvijada. Izvini. Gori van. Eto. Vidite ovdje ko je domaćica istinska. Gledaj. Ovdje znači stoja, joja. Jel snimaš? Čeji, ideš li u teretanu? Ne idem, ali mada je to dobro rad leđa. Pa kad svim kaže ozak te boli leđa. Pa ne znam, ovako ti kao ti, kad pogleda čovjek dobro izgledaš figurativno i sve. Pa rekao možda teretanu. Ne idem, trenirala sam 12 godina, sportista sam bila, ne idem. Teretanu, ne mogu zamisliti da svoje dragocijeno vrijeme trošim dižući željezo, ježim se od tog, znači. Ne znam, znači ne znam, jest bitna tijelo vježba, fazoni, ishrana, sad, ali fakat to ne volim. Ne pridržavam se toga, ne volim teretane, ovo mi je sve što sam trenirala godinama, bila glavno sam... Glavno priroda i to. Ma nije priroda, zića, znaš koliko sam trenirala u životu 12 godina, sigurno kad se sve spoji, 10.
tenis i odbojku. Bilo Haman Vica prvac. Pa zato sam zvjerka, nisam jela kući uštipke, jela. Sjela, je ležala kući uštipke, jela. Kako sam već rekla? Pa da. Tako da to ne idem. To je dok si bila mlada. Jes, dok sam bila mlada u kljuse zvijala. Sad sam malo starije kljuse. Ali eto, ne dam se godinama. I šta je bilo sa odbojkom? To je jednostavno onda je krenuo taj rock and roll, gitara, cigara, cuga, umjetnička tetoviranja i onda je to sve spalo u zaborav. Ali eto, makar je kupak i mišić ostao naznaka. Onaj, koliko je bito po tvojom mišljenju da jedan artist bude skoncentrisan, da bude smiren, da bude čiste glave, da znači jednostavno sve, naspavan, čiste glave, smiren. To ti kažem, zato sam ti rekla, to je najbitnije. To je prva stavka da čovjek mora biti znači, koncentrisan u tom trenutku na sto. Ništa ne postoji, rekla sam ti, okolo, ali, samo primu, ta slika. Ja znam, došao iz kafanije ne prije što, dva ja sata. To, ja sam to jednom u životu radila, više nikad. Se tamo, cucu. Kakvi, ja ne radim sutradan, ako sam pila ne radim, nema šanse. Znači, odmoran, naspavan, koncentrisan, treba doći bez ikakvih poroka taj dan. Mislim, kako je ko naviku, ja nisam navikla. Ne mogu, dobro, znači. Dobro, ja. Ti posao kuća džamija, znam. Ja, tehvid, tako, po tehvidima malo, dragi zijak. Uglavnom, najbitnija je stvarno koncentracija, posveta tom poslu, dati od sebe maksimalno. Ne razmišljati nekim lijevim desetim stvarima, ono, baš dati sve od sebe u tom datom trenutku. To je tetoviranje, stvarno taj sklop, razumiješ, to da postigneš taj level da možeš toliko dugo u jednoj slici biti, znaš. Kad završiš tetovažu, kako objašnjavaš tim svojim klijentima, čuvaj, neki pazi, dan sam možda o tom najradije priča. Rekla imate na internetu? Ma nisam, znaš, svima ispričam i onda svaki dan govorim, koliko sam ovu puta ispričala, rano, reku, pričam ovo godinama, pa kao Azra napiši nešto, modernizuj se, znaš. Evo ti papirić. Ali šta ću ja da mu dam papirić, opet će mene pitat, znaš, tako da se isplati ništa, ni kuckat, ni printat, dobro, ni... Dobro, u redu to, ali... Jel se dešava, na primjer, da neka dođu pa kaže, joj, vidi ovdje ispalo boje, jel tako dalje, sve što se događa. Sve što se događa, ali meni nije bilo lično sad nešto da mi je neko, da je bio belaj neki, koliko se sjećam, tako da nije. Ako ima, tu smo da ga ispravimo. Jes, tu sam da ispravim, ali stvarno ne znam, nikad ni ništa. Možda jednom čovjeku mazo je dva mjeseca kremu. Znaš, ne valja ni pretjerati, jedno, znaš, malo ni naslag, ali prošlo je to, nije nigdje spalo. Nije dao disa, znači to je, ali sreća dobro je prošla, malo mazo, ne, ono, onim, kako se zove, na cink, nije cink. Znači mi je mazo, malo ne znam, i dobro. Vidim, voza se bembara, u životu nema se, kuka se, ali se bembara vozi. Ne, volim, ne volim, znaš što volim, od 2003. godine, tačno znam kad je brat došao s BMW-om, s sedmicom, znači, pri svih ovih furki i to, ja sam je tad zavoljela. To ću sebi, da. Dizajn, sve, zvuk, ono kako je mijenjaš direktan, volim da vozim, dobar sam pravo, volim voziti, to mi je ono, baš uživaš. Ljubav, volim, baš sam ono, vozač, volim voziti. I šta ću drugo nego Bengu, znaš, direktan volan, ono, mijenjač, sve na njoj, meni savršeno i volim. Kako održava to skuplji auto? Pa dobro, kod imaš studenta u kući, kod imaš studenta i petero djeci, ali ide, benzin je pa malo zezza, ali eto, dobro. Možda dobra. Kako šejka sebi da skrutaš. Nijeć, ja sam žena sama o sebi, pri sebi, koliko mogne, sipat će se. Da. Eto tako, volim ti adrenaline neke, volim brzine, volim dinamičnost, eto tako. Nađeš li vremena ovako za neki, neću reći noćni život, nego neko opuštanje, tako koncert kakav i tako dalje, taj neki... Pa nađem, ali to jednom dva put mjeseč, nemam ko malog čuvat, stalno sam sa njim, ono, kad uspijem, onda izađem, znaš i ti sam koliko smo puta, koliko smo stjeli sjest, pa nikad. Da. Nemam vremena sad trenutno za te neke, baš da se opuštam, ali eto, znaš, kad sam sa malim, onda sam striktna, ozbiljna, ovo, ono, fazone, sve. Da. Ali izađe se, onda kad se izađe sve se nadoknadi, odboluje se i idem dalje. Da.
smo sve ispred. Nana umrla, zaledla se. Je li, super, bolje, super. Dobro, sad ti priča. Šta? Sad priča. Nek priča. Jenu, niješ izrezati 4 minute. Znam da neće mi izrezati skoro pa ništa. I ovo ću, sad što priča. A jel, ma stima! Možeš da ćete. Joj, kralja. Ne mogu da vjerujem koliko sam se posjekao, čoveče. Pa... Stavi pepela malo. Joj, velaju prirode. Kad nas gorska služba krene spašavati večeras, majke. Jes dobro, fakat. Aktivan. Moraš biti. Ja često kažem da se ne bavim ovim poslom. Ja ne bi nijednu imala mrežu, ne bi imala telefon, karticu, ništa znači izjade. Ali eto, znaš, pa moraš ostati tu. Online, da vide ljudi da radiš, da vide radove. Da vidi kako napreduješ, znaš, pa onda dogovor s terminima. Dobro je to, rekao, jest stvarno, već ono, dosta vremena ide na taj Instagram i općenito na te društvene mreže. Tako ti je kod mene, mada jednostavno, ljudi hoće da si aktivan, da si tamo, da si dosta nešto objavljuje. I stalno da odmah odgovoriš, imam ja problem, ne mogu se stići nekad odgovoriti, to mi je najveći problem, znaš. Ali eto, nekako uspijevam. Da. Odmah hoće odgovor, odmah hoće termin, sad, onda, joj, tu su baš problem, to je sve druga strana posla. Jel se desi nekad da napravi termin pa ne dođu? Ma desi se, zna se desiti. Mada nešto nije često u zadnje vrijeme, znaš. Da. Mada se desi, umrla Nana, umro ovo, da, auto, udes. Da, ali nema mi na telefon nikako, pa ti zvoni. Ja, ma ne zovem ja zičak, od mene kad ne dođu, odmah drugi uliječe, znaš, imam tako uvijek 10-15 ljudi koji ono sam čekaju da se odgodi da ulete. Znaš, ne gubim ja vrijeme, meni svejedno, došao, ne došao, odmah zovem, odmah dolazi, znaš. Jer nemam kad, nemam, radim od 9 do 5, do 4, no da ne možeš ti se ni ispoštovati. Aj, živio. Nekako se ne mogu zamisliti da radim u studiju sa više ljudi, ne znam. Tako sam navikla, malo sam samotnjak. Jest. Ne znam kako bi se tu... Asocijalno. Asocijalno, što se tiče posla, ne znam, znaš. Da. Volim svoj mir, svoj rahat, lokum radim kad ja hoću, šta hoću, kako hoću, razumiješ? Da, termin praviš. Uvijek sam u životu voljela biti slobodna i radila sam, trudila sam se za ovu neku slobodu, mogu je tako nazvat, znaš. Da. Tako da ću... Izvini, u Srbiji, tako? Tamo si. Pa granica sa Srbijom, tamo, Uvac, jest. Tamo sam. Ideš li tamo? Idem, tamo imam kuću, vikend, isto raštiljam, pecam, sve full, kosim, podrezujem, volim prirodu. Sjećaš drva, to? Ja sve, ja to volim. Kurbanika, volim. Nemam to, ne radim. Ne radim. A šta radiš? Ne koljem. Ne koljem zića, uživam, znaš, nima niko oko mene ovako, pa sam šišta oko mene, nima i tu mi je beton. Da. Ali daleko je. Šta kosiš? Odiš, kosiš travu, zezaš? Ja, sve, u kacu naspijem vode, kupam se. Ovako? Tako, ali samo koliko si širok, ja. Još malo možda ovako. Ja, da se možeš ovako. Ja. Eto tako, odim, dobro je. Samalim odijemo, bude nam dobro, odmorimo da opet gradski život, brzina, haos. Eto tako. Super. Azra moja draga, drago mi je bilo da smo se ispričali. I meni zliča. Sve te teme nekako prečešli. Ja sa mnom si mala, sve se ispričao. Ja mimo tetoviranje, mom, ono, ali nekad treba, eto malo da je zanimljivije. Drago mi je što sam bila tvoj sagovornik, hvala ti što si me pozvao. Hvala tebi što si bila ovdje danas i nadam se još dobrom druženju s nama. Znamo se dosta godina. Godinama. Da. I sve to ti naravno u tvom poslu. Hvala, Zića, ipak si ti moj mentor, nadam se da te nisam, jel ti si onaj početak, znaš, kad si dao mašincu, možeš ti to, nadam se da sam to, jel? Hvala ti, Zića, samo guraj naprijed i vidimo se. Hvala, Zića, brate. završili smo. Jel li zadovoljan? Jesam.